Dobar dan, dragi moji fenomenalci. Nadam se da ste uživali u prethodnom danu i da ste se probudili ovaj put raspoloženi i osvijestili se da svaki put kada se iznova probudite ujutro, shvatite da ste se restartovali, počeli ne samo novi dan, nego vam je bukvalno svako jutro nova šansa da pokrenete novi momentum i da u svoju realnost, u svoju stvarnost privučete sve ono što želite. Ukoliko posvetite sebi određeno vrijeme da uvežbavate da se budite sa konkretnim mislima, fokusirani na ono što želite za razliku od onoga što ne želite i da vaše misli, ukoliko su bile neprijatne pre nego što ste zaspali, jednostavno ne prizovete ponovo u svoju svest, vidjet ćete koliko će se za jako kratko vrijeme desiti jako velike promjene. Ja sam ovo pričala i pre nego što sam testirala, a onda kada sam testirala osjetila sam neku smirenost dok o tome pričam, jer sada ne samo da osjećam da je istina, nego da je apsolutna istina, sada to mogu da kažem da znam. Ono o čemu sam danas htjela sa vama da popričam jeste naša poluopsednutost horoskopom, opsednutost prošlim životom, astrologijom, predviđanjima, bilo kakvim nadljudskim sposobnostima da nešto predvidimo, odnosno da pozovemo iz prošlosti šta nam se u životu dešava. Pre svega da se ogradim. Dakle, da li vi verujete da je nešto moguće, odnosno da ste apsolutno ubeđeni da to nije i da se radi o nekoj gluposti, od srca, punog srca ja to poštujem i nikada u životu ne bih razgovarala ili ubeđivala neke ljude u nešto u što ja verujem ili rezonujem. S čim rezonujem. Tako da, ukoliko vam je ova tema koja u vama izaziva neke sumnje, nelagodu ili mislite da je apsolutna glupost, slažem se s vama da je video koji treba da prekinete da gledate, ali ukoliko u vama postoji određena sumnja ili ste uvek se pitali šta sam bio u prošlom životu ili šta će biti u narednom ili kako bih mogla preko horoskopa da saznam da li ću i kad ću se udati i zaposliti i tako dalje, onda se slažem sa vama da je ovo video u kom ćete možda pre svega se zabaviti. Ono u što ja verujem jeste da smo mi vibracijska bića i da je naša fizička realnost i naše fizičko tijelo u stvari da smo poprimili određene ličnosti u kojima trenutno živimo, odnosno boravimo, su samo jedan deo iskustva koje naše duše proživljavaju. I da ovo fizičko tijelo u kojem se sada nalazi moja duša svakako nije ni prvo ni posljednje u kojem će da bude. To je nešto što kada sam prvi put čula i 1001 put čula i pročitala je sa mnom rezonovalo apsolutno perfektno, istinito i nikada nisam osjetila ni jednu dozu, ni sumnje, niti bilo šta s tim. Tako da je to nešto što ja dubinski verujem. I poklapa mi se sa svakom teorijom koju živim. Ono s čim se ja u većini slučajeva sa drugim ljudima ne složim jeste u kopanju po prošlosti, kopanju po nekim različitim pričama koje mogu da se izvuku iz nekih ranijih pređašnjih iskustava života i tako dalje, ili kopanje po budućnosti, šta bi to moglo da se desi, šta se desilo i tako dalje. Zašto ja smatram to pre svega nepotrebnim, da se ne izrazim nikako drugačije? Ne želim nikoga da uvredim i apsolutno poštujem svaku osobu koja se za ovo zanima, kojoj je ovo interesantno i koja se ovim pre svega bavi. To što smo mi bili u ranijem životu nema nikakve veze u odnosu na sadašnjost koju živimo i u odnosu na fokus koji imamo i šta želimo da budemo. Ono gdje se mi trenutno nalazimo, odnosno usredsređivanje misli na određenu stvar u kome se mi nalazimo je nebitna i relevantna je u odnosu na ono što smo do sada proživjeli i doživjeli. Jedina stvar koja treba da nas brine, ne brine, jedina stvar koja treba da nas zanima jeste to
na šta smo mi tačno u ovom trenutku fokusirani i u odnosu na taj fokus koji mi sada imamo, šta je to što mi kreiramo u svojoj realnosti. Kakve veze ima? Šta ste vi ikada bili, radili, bilo šta, kakve veze ima sa trenutnom energijom koju posjedujete i sa moćnim trenutkom koji postoji sada. Ne postoji ni prošlost ni budućnost zato što mi možemo da razmišljamo samo o sada. I kada razmišljamo o budućnosti, moramo da osvestimo da mi o budućnosti razmišljamo sada i to naše sada kreira našu budućnost. Kada razmišljamo o prošlosti, jedino što u stvari radimo jeste da se fokusiramo na određene stvari, iskustva, ljude koji su nama budili takve i takve emocije i mi kao sada trenutnim fokusom na tako nešto bude u nama ponovo iste emocije i mi iznova stvaramo istu realnost. Ljudi često žele da saznaju šta se dešavalo u njihovim pređašnjim životima kako bi pronašli neku vrstu opravdanja za život koji trenutno žive, a ne dopada im se. Ja nisam upoznala osobu koja je zaista srećna i zadovoljna svojim životom, a interesuje je tako nešto. Jednostavno, nema vremena, nema potrebe, nema razloga niti želje da se fokusira na nešto što je bilo ili će biti, jer nema veze sa tim šta je njoj u ovom trenutku fokus i šta je to što ona želi u svojoj realnosti da stvori i kreira. Ali pak upoznala sam ljude koji jesu zainteresovani za ovakva vrsta iskustva i to je skroz u redu. Ukoliko ste vi jedan od tih ljudi, to može biti beskrajno zabavno, ja u to dubinski verujem. I sama sam nekad imala potrebu da o tome pričam i slušala ljude koji su mi govorili šta će se desiti u budućnosti, te se to nije naravno desilo, zato što ne zavisi budućnost, ona nije zapisana, ona nije ucrtana, ne postoji nikakav scenario koji je drugi neko napisao, a vi ste tu došli kao bilo kakva uloga, bilo glavna, bilo sporedna i radite nešto što je neko drugi napisao i sada režira. To se ne dešava. I ukoliko vas život do sada nije naučio to, onda ja ne znam šta treba da se desi da vi to shvatite. Ljudi kada im se desi nešto lepo, uzimaju zasluge za to vrlo rado i kažu da su oni ili srećni ili samo odgovorni za to ili njihov trud doneo takve rezultate ili njihova genetika je donela takve rezultate ili već nađu dovoljno razloga da sebe nagrade za nešto dobro što su u životu napravili. Ali kada im se dešavaju neke nedaće ili neke stvari koje preziru ili kojih se gade ili koje žele da promene, jednostavno traže neku vrstu logičkog opravdanja zašto se oni sada nalaze u takvoj situaciji, zašto su oni sada žrtve nečije glupave volje i zlonamernog scenarija. I ja to nekako mogu i da razumem i shvatam da svaki čovjek ima potrebu da se osjeća dobro i da verovatno na taj način on se osjeća od samog sebe zaštićeno, ali što se pre probudimo, to ćemo pre biti sposobni da zaista namerno i doslovno kreiramo realnost u kojoj se nalazimo. Kao devojka, u momentu kada sam žarko željela svoje dete, bila sam u situaciji da se nalazim u društvu devojke koja je bila, ne znam kako bi se izrazila, rekla bi mi da je u stanju da mi kaže da li sam ja za tako nešto predodređena ili ne. Iz nekog razloga, verovatno je moja želja bila u tom momentu zaista dovoljno velika da se upustim u takav neku kolo igre i drugi su me također podržali u takvoj nekoj ideji i ona mi je rekla da nikako ne može da se desi da ja imam dijete i ukoliko ga budem slučajno začela da ću ga verovatno i izgubiti. Ja sam sada majka dvoje savršene dece i u tom momentu sam znala da je to bila glupost i igra. I bila sam samo dovoljno svesna da shvatim da
nekako intuitivno u tom trenutku, da nema veze šta mi drugi kažu da će da se desi ono što ja najviše želim. I kada nešto zaista želite svim svojim bićem, ne postoji prošlost ili budućnost pretkazana koja će vas stopirati u takvom nečemu. Mada postoje ljudi koji su podložni nekoj manipulaciji i ljudi koji su dovoljno, da ne kažem sujeverni, ali su podložni da ih drugi ljudi ubede šta će da im se dese. I onda oni prihvate to kao apsolutnu istinu i dešava se sljedeća stvar. Dešava se da oni svojim fokusom na misao koju im je neko drugi dao na tacni, svidjela im se ta misao ili ne, stave u svoj fokus i otpočne momentum. Stave u svoj fokus i sami otpočnu tuđi momentum. I desi im se u njihovoj realnosti dokaz za to nešto što im je neko drugi dao na tacni, bilo da je to nešto što oni žele ili ne. I ti su ljudi koji kažu ja mogu da potpišem svojim životom, da postoje osobe koji nešto zaista znaju, vide i tako dalje. Samo se radi o manipulaciji misli i opet se vraćam na istu stvar. Samo je vaš fokus bitan. Ukoliko ste vi bili fokusirani na teoriju koja vam je data, ta teorija za vas može postati istina. I zato kada čitate knjige, gledate videe, interesujete se za neke stvari koje su nadrealne, i neke stvari koje su se možda dešavale u prošlom životu ili će se desiti u budućem životu, shvatam potrebu sa tim, ali probajte da pronađete razlog zbog čega to radite. Zašto vam je važno da saznate šta ste bili u prošlom životu? Da li u ovom sadašnjem životu postoji nešto što toliko želite da sklonite, da ste spremni da se ubacite u traženje nekog razloga zašto vam se ovo sada kao posljedica dešava, posljedica karme, posljedica šta god, nečega, i shvatite da li je to zaista tako. Vi ćete, ukoliko tražite opravdanje naći. Jer ko traži, taj nađe. Ako tražite opravdanje za loš život koji živite, vi ćete pronaći to opravdanje u nekom pređašnjem životu. Ali to i dalje neće promijeniti kvalitet vašeg sadašnjeg života. Jer morate shvatiti da vi živite sada i ni minut pre, ni minut posle. Sada. I nije važno šta je bilo ili šta će biti. Važno je ovo sada. I zato, zašto jednostavno ne prihvatite ideju da se malo potrudite oko svog fokusa, da istrajete, da budete malo uporni, da kada pokušate da izazovete neku pozitivnu promjenu u svom životu, a ona se ne pojavljuje, a vi dalje ne odustajete jer znate da je to posađeno seme koje samo što nije izniklo. I ukoliko vi počnete da sumnjate ili prekinete svoje idealne misli, svoje pozitivne misli, znate da je to kao noga koja je tresnula od tu zemlju gdje je zasađeno seme i ona nikada više ne može da isklija zato što je ubijeno. Probajte da imate malo poverenja u ovaj proces, kao što sam imala i ja i kao što danas svedočim fenomenalnim manifestacijama u svom životu, iako je postojao jedan vakuum period, da ga tako nazovem, kada se ništa nije dešavalo od onoga što je bilo u mojoj glavi. I sada je dovoljno brzo započeo momentum mojih misli i dovoljno brzo da izazove konkretne manifestacije u mojoj realnosti. Samo je u pitanju strpljenja i upornosti. Život se sastoji iz strpljenja, upornosti i vere da se taj proces zaista svima dešava, kogod je uporan i strpljiv. I to je neki trougao koji sam ja, ne mogu reći otkrila, ali jednostavno prihvatila i primijenila u svom životu i on mi je pomogao u mnogim situacijama kada sam mislila da je ovo možda glupost, nije bila glupost i još uvijek nije glupost i ne da nije glupost, nego je najbolji mogući mehanizam koji smo mogli da dobijemo u našoj realnosti, da je sami kreiramo. Sami kreiramo na najjednostavniji način, najbesplatniji način koji možemo da zamislimo. Samo je potrebno da budemo strpljivi, da budemo istrajni u onome što želimo i da pokažemo malo vere, jer to je na kraju krajeva svrha
bilo koje religije. I bili vi pripadnici jedne religije, nijedne religije, znajte da svi uvek ljudi na ovoj planeti imaju isti cilj. Da budu srećni, ispunjeni, da osjećaju zadovoljstvo u svom telu, da budu nasmejani i da žive život kakav se zaslužuju i kakav žele. Eto, kada su u pitanju prošli životi, znajte da je zabavna igra, ali da nema nikakve veze sa vašom realnošću i da ukoliko želite da promenite realnost, opet se vraćamo uvek na istu stvar, a to je fokus na misli i emocije. Mnogo vas volim, ljubim, vidimo se uskoro.